na ovom ostrvu preživljavam narednih 100 dana. Morat ću da se snađem za piće, hranu i da pazim na najopasnije prepreke kao što su životinje, monstrovi i sve ostalo. I prvi dan počinje! Ljudi, nalazimo se upravo u brodu i idemo ka pustom ostrvu koje se nalazi ispred nas. Dobrodošli. Oh my god, lupili smo se ovdje, jel ti mene zezaš? Dobrodošli svi na pusto ostrvo. Ovo nam je tek prvi dan. Kao što vidite, levo se nalazi naša žeđ, glad i health. Ako umremo, sve se gubi i video se završava. E sad, kao što vidite, u ovoj kućici ima milion hrane koje ja hoću da pokupim. Znači, nudle, banana i već je pao mrak. Jel ti mene zezaš? Okej, gore ćete svaki sekunde vidjeti da je dan jedan, a mi još uvijek nismo istražili prvo ostrvo. Samo treba da znate da se dan i noć previše brzo menjaju, tako da evo ga, sad je već dan. Ljudi, dan 2 je počeo. Mi treba da izdržimo 100 dana bez da umremo. Oh my god, već je krenuo jedan mrak, ljudi. Iza nas je trenutno potpuni i mrkli mrak, a ja hoću da istražujem kuće koje se nalaze okolo. Dakle, u ovoj kućici možemo pronaći nešto bitno, jer meni hitno treba neko oružje, ljudi. Okej, hrana. Znači, kao što vidite sad dole, imamo čips i dve konzerve nečega. Ne znam šta to tačno treba da bude, ali najviše imamo hrane, znači sad više neću i da skupljam hranu. Krenut ću zapravo da jedem, njam, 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 moramo da istražimo sve. Kao što vidite, naše glavno ostrvo je ovde, ali ako unzoomiram, vidjet ćete da se oko nas nalazi milion ostalih ostrava. Mislim da sam pronašao oružje! Ajmo svi, jedan aplauz, ljudi. Znači, oružje je ovde. Sad ako padne mrak i ako mi neko napadne, moću da se odbranim od neprijatelja. Jedini problem je što nisam uspio nikako da pronađem vodu, ljudi. Okej, ima puno banana, ima puno svega, a ja sad više ne mogu ni da nosim stvari zato što imam previše toga kod sebe. Hitno mi treba voda. Ne znam gde da pronađem vodu, ljudi. Dan 3 je počeo. I sada sam već na danu 4. Vidite kako se sve brzo menja. I zato danas do kraja videa treba da izdržim 100 dana na pustom ostrvu. I sad, ono što mene zanima jeste šta se nalazi na ostalim ostrovima. Kao što vidite, jedno ostrovo ima ovde, jedno ima vamo, jedno ima ovde. Da li mogu uopšte da plivam do njih? Šta je uopšte ovo? Neka čudna banana. Ljudi, što kažete da krenem? Sada svi uništite like jer ako to ne uradite, vama će se desiti ono što je meni. Brod će vam se zakucati u ostrvo i ostaćete zaglavljeni 100 dana tamo. Tako da bolje ostavite like da vam se to ne desi. Hoćeš potpuno da umrem od gladi, ali krećemo! Ljudi, ja sam se odlučio da plivam. Nisam vam rekao jednu jako bitnu stvar, a to jeste da ovde ima previše ajkula i svake sekunde ajkula može da me napadne i da me pojede. Ljudi, ne zaboravite, sada je dan 4 i evo me, ja sam ovde. Izgleda sam uspio nekako da uhvatim kokos, ali smo također došli i do ostrva. Ja sad mislim da mogu da popijem... šta je ovo? Ne! Je li ovo talas, neki džinovski tsunami? Oh my god, ne sam da umrem, ljudi. Ne sam da umrem. Kao što vidite, pogodio me talas džinovski i za malo sam umro. Tornado isto dolazi svake sekunde. Ja sam skroz zaboravio da ima vremenskih nepogoda. Oh my god, ovo nije dobro, ljudi. Pao je mrak trenutno, ali sva sreća pa sam ostao živ nekako. Dobro je, ajde istražimo šta ima na ovom ostrvu. I moramo se ovog puta paziti jer sam ja skroz zaboravio da postoje vremenske nepogode. Ja ću se popnem ovde gore i vidim kokos, to mi treba. Katana! Yes! Okej, imamo još jedno oružje. Još jedna vrsta oružja, ljudi. Sljedeća stvar je voda, konačno voda. Daj brzo vodu, kao što vidite, jako sam žedan. Koje to moramo pothitno da popijemo, sjajno. I imamo još jedno oružje, znači imamo AK i SMG, znači dve potpuno različite puške, imamo i mač. Napišite svi u komentarima šta mislite koliko ću dana izdržati. Na kraju videa i onaj ko pogodi, stavit ću mu srce. Ali nemojte varati, napišite šta mislite u komentarima. Bitno je da nas još uvijek ništa nije napadlo, ljudi. Sada je dan koji čini mi se broj 6, kao što vidite gore. Okej, sjajno. Ovdje smo pronašli prvo piće, a to je Bloxy Cola. To je praktično kao rock sok, tako da ćemo obavezno da ga pokupimo jer će nam on dati energije. Tako da, ljudi, ajde, može se desiti ako popijemo rock sok u igrici. Okej, guc, guc, guc i... Okej, šta se desilo? 100% vode, tako da nećemo umreti od žeđi. Znači, samo moramo da pazimo da ne umremo od žeđi i od gladi. To je najbitnija stvar. Ide nam odlično, ljudi. Dan 7. I za jedan sekund ću moći da dobijem prvi poklon. Bam, dobili smo poklon. Ne znam zašto me taj poklon toliko ogladneo. Kao što vidite, sad smo na 89% hrane. Pojašćemo jednu bananu dok je mrak, ljudi. Sad je dan 7 i uzet ćemo još jednu Bloxy Colu. Dan 8. Treba mi neki brodić koji nemam ideju kako da uzmem. Događaj za 9 sekundi, molim. Dešavaće se neki događaj za 6 sekundi. Čekaj, iskreno me zanima šta će to da bude. Za 3, 2, 1, šta? Pogledajte, kao neki avion. Ovdje je igrač, ja mislim da ja njega mogu da ubijem. Oh my god, ljudi, yes, ubio sam ga. Ja sam tek sad shvatio da se mi takmičimo sa ostalim igračima, ljudi. Bukvalno možemo da se ubijemo međusobno. Sva sreća pa sam imao municiju i ubio sam ga, ljudi. Sada je dan 8, a ja sam uspio da se vratim nazad na sljedeće ostrvo. A pre toga, veliki pozdrav za Lazara i za Mustafu. Jer mi stigao novi vatreni Rockman Dux. Vi ga sad možete poručiti na desert.com kroz shop. Tako da požurite tamo i uzmite ga dok još možete. Ne zaboravite da mi pošaljete vaše slike čim vam Dux stigne na kućnu adresu. Da i vas pozdravim u sljedećem klipu i ostavite subscribe.
subscribe, da ne propustite vaš pozdrav. Kao što vidite, ovo su sve igrači koji su trenutno ovde. Meni je cilj da ostanem jedini. A zašto se samo ne udružimo? Zato što smo zajedno zatvoreni ovde na ostrvu. Okej, ne znam zašto se ne udružimo, ali ja sam se vratio nazad na najveće ostrvo. Ljudi, sada je dan 9. Mi treba da izdržimo 100 dana. Kao što vidite ispod kod mene, imam oružje, imam piće, imam hranu, imam sve što mi je potrebno. Sada ćemo da popijemo jednu Bloxy kolu dok smo ovde, a vi popijte Rock Sock ako sad imate kod sebe. Jer najbolja stvar je gledati Dexo video i piti Rock Sock, naravno. Ja dok pucam ovog, vi pišite svi u komentarima šta mislite koliko ću dana izdržati. I ne zaboravite, ko pogodi, dobija srce na komentaru. Ja sam tek sad skonto da imam municiju i nemam neograničeno municije, tako da moram da pazim koliko koristim metkova. Padaju meteori sad! Oh my god, moram da se sakrem od meteora nekako. Kako, gde da uđem uopšte? Ljudi, meteori padaju svaki sekunde. Ne! Ne, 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 talas opet! Ljudi, možda sad umrem, možda sad umrem! Ne, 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 molim te, ne, samo da ne umrem ovog puta. Oh my god, kako mrzim kad krene talas, ljudi, jer kao što vidite sad smo opet izgubili jako veliku količinu helta i morat ću da jedem da se vratim nazad. Ej, pa gledaj ovo, dobio sam besplatno svetlo. Okej, to mi se sviđa. Gde si krenuo, glupane? Okej, jednog smo ubili, to je to. Ljudi, pazite ovako, sada je cilj da se popnemo na vrh ovog ovde brda. Tu do sad stvarno nikad nisam bio, ne, Džin je ovde ispred. Kao što vidite, Džin čuva drvo, a ne zadugo. Ne, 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 zašto ne mogu da pucam? Traži mi da platim. Ne, nemam više oružija. Ovde mi možda bude kraj. Ljudi, ostao sam potpuno bez oružija. Bukvalno ne mogu da ih ubijem. Ne, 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 ne. Okej. Oh my god. Ne, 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 nemam više oružija. Ovo što iskače preko ekrana je da kupim oružje pravim parama zato što nemam više, to jest ne oružje nego municiju. Ostao sam potpuno bez municije. Jedino što mogu jeste sad da pobegnem, tako da sad da mogu da se penjem pre njega. O, kako je glupo, ne može da se penje. Okej, sva sreća, pa sad možemo da se popnemo gore. Ovo je tako opasno. Ljudi, pazite ovako, ovde gore, na vrhu, se nalaze stvari koje možete kupiti pravim parama, kao što je ova džinovska katana. A do sada nisam kupio ništa pravim parama, ljudi. Cilj mi da se popnem skroz na vrh ovog, da vidimo cijelo ostrvo sa visine. I dobrodošli, ljudi, na vrh pustog ostrva, gde sam ja jedini i niko više. 29. dan, pogledajte kako je cool ostrvo odavde. Ovo sad izgleda već prelepo. Ljudi, morate priznati, mučili smo se sve ovo vreme da preživimo, ali ovaj pogled je vredeo. Pogledajte kako sve dobro izgleda. Osjećam se kao kralj ostrva zato što su svi umrli i ostao sam samo ja koji ću preživjeti 100 dana. Sada je dan 30. Događaj kreće za 5 sekundi. Preživjeli smo 30 dana, ljudi, ne mogu da verujem. A šta će biti? O ne, meteori padaju. Ne, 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 ne. Sad možda umrem. Oh my god, jeste videli? Meteor je tačno prošao pored mene. Tornado je tačno ispod mene, ljudi, u problemu smo. Dan 31, ljudi. Ne! Za malo da padnem dole. Ako ste napisali u komentarima oko 30 dana, mislim da ste bili u pravu, jer kao što vidite, sve mi je kratko, nema više ni helpa, ni hrane, ni ništa. I ovo je poslednja flašica vode koju imam. To mi treba. Katana, sjajno. Znači, moći ćemo sada da ih tučemo i na taj način i možemo da pokupimo svu hranu odavde. Molim, ovde je bio napušteni helikopter. Ja bi sad to mogao da uzem i da pobegnem, ali cilj nam je da dođemo do 100. dana, a sad je dan 32. I hoću prvi put da probam da uhvatim avion. Evo ga avion ovde. I on uvek baca neku stvar koju ja mogu da uhvatim, ali do sad nikad nisam uspeo da je uhvatim. Eno je tamo, ljudi. Tamo je kutija koju je avion bacio. A ne, nije to to. Oooo, nešto sam sišao dole, ljudi. Sad smo već u problemu. Ne, e nećete, e nećete. Porodica zombija će biti uništena od strane Dexa. Okej. Troje, još dvoje ostalo, još jedan. Idi u pomoć, oh, dobro je, nekako sam preživeo. Aha, gle ovo, uzeo sam neki šešir za kampovanje. Okej, sad smo da je ustrašivi. Ne, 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 ne. Gde su se ovi stvorili? Imam 52% hrane kao što vidite levo. Nema više uopšte municije. Okej, mislim da imam. Ovo je poslednja municija koju imam, još 5. Okej, to je to, još par metkova imam. I nula hrane, 40% mi je hrana. Ako sad ne nađem hranu negde, bukvalno ću umreti zauvek. Okej, uzet ćemo ovu kolu, to mi daje vodu. A kao što vidite, hrana mi je na 40%. Moram pod hitno da prođem kola. Ne treba mi kola, treba mi hrana. Živili smo 35 dana kao što vidite, a ja sam hodao oko celog ostrava i nema nigde hrana. Sve sam živo pokupio, 28%. I još kreće tsunami. Ne, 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 sad smo mrtvi. Ljudi, sad smo gotovi, 100%. Čekaj, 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 ovog ćemo možda uspjeti da ubijem, ali ne znam kako sada se skra... Ne, ne, ovo više, ne, ne, u problemu smo, ljudi. Nemam više hrane, ne mogu nigde da se popnem od glupog... Ne, tsunamija! Skinuo mi je jako puno helta, imam 28% hrane i 28% helta. Da li vidite neku bananu na drvetu? Ljudi, sad ako ne nađem hranu, mrtav sam. Znači, sad ćemo, bukvalno mogu sad da ubijem svaki sekunde, 16% mi je hrana. Ne, juri me ovaj! Oh, ubio sam ga nekako. I ovaj, i ovaj je gotov. Ne, i tu sam izgubio sad municiju. Više nemamo municije, više nemamo hrane. I ne znam kako sam, ne, Džinovski je iza mene. To je to, gotovi smo sad, ljudi.
Ne, u pomoć, hitno mi treba hrana, hitno mi treba hrana. 36. dan, bar da dođemo do 50 dana. Samo moram da 4% mi je hrana. Ljudi, sad svake sekunde ako ne pronađem bananu ili bilo šta slično, umiremo. Šta je ovo? Ne, pronašao sam piće. Okej, uzet ćemo piće pa ćemo da ga popijemo za svaki slučaj i jedno i drugo. Možda nam to malo napuni hranu, ne. Kao što vidite, ne radi. Pijem iz sve snage, ali kao što znate, piće ne može da vas najede. Samo više niste žedni, ali ste još uvek gladni. 4%. Krenuću da mi skida health i onda ću bukvalno umrti ako ne pronađem. Ne, daj. 0% hrana. Ljudi, sada mi skida health kao što vidite, 80%, 70%, 60%, ne! Moram da nađem bananu negdje na podu. Ljudi, ne, ovo je sad već kraj. Znači, sad će bukvalno umreti. 9%, ne! Držali smo se, junački, 37 dana. I onda smo umreli. Kliknite gore na sljedeći video. Mogu da vjerujem da sam umro.